Može. Evo, završeno je prvenstvo. Da kažemo, postoji još opcija da ostanete u ligi, pa eto vaši utisci sa ove utakmice i celokupno prvenstvo. Pa ja sam došao ovi zadnji 7, 8, 10 kola, ne znam nija tačno više koliko. Ništa nismo mi to kvalitativno popravili, niti bodovno. Nama samo ostaje sad ova nada da će Omoljica eventualno da prođe baraž. A što se tiče našeg tima, moramo tu da napravimo ozbiljnu dodatnu selekciju. Mi imamo tu 5-6 kvalitetni igrača, ali imamo igrače koji objektivno ne mogu da igraju ovaj rang takmičenja.